Hoće sam ovo golman je zamiravam penalta. Sida. Sad da ćeš trenirati što ne znam. Izvodno, ne. Kaj? Pomagaj, Čole! Dagor! Zaključ! Na sredini. Bravo, Jan! Šut! Na žogu! Zadržio Matija, dobro je. Red, igralca. Hoći van! Sam Mikat. Bravo, Jon, dobro. Umeri se, naprej, to more koga tudi predribla. Gol, samo gol! Držijo! Peti, ajde! Golu! Še! Blok! Bravo, Matija! Zadrži, Klemen! Budь čvrsto! Bravo, Matija! Bravo! Golo njega, ne smijesti! Sam zaključi! Ven! Ej! Ajde, Grega! Hvala Bogu, eno! Matija! Ajde, ej! Igraj, imamo še 5 minut, dajmo! Si produžio za 2 minute! 30 smo začeti, hoće sam štop. Ej, vrni se! Alo! Vrni se! Pa ne biješ je produžio. Ni, majke mi Majke mi, ne, 30 smo